koji svesno policija ulaze u kršenje ustava i zakona. Policija asistira da prođe hitna pomoć. A što se mene tiče... Ako vi mislite da je asistiranje da prođe hitna pomoć, loša stvar... Jovana, pa vi pričate s jednim gostom lakše, koji još pritom viče i vređa i... A stvarno ne vređa. Čak ste mi simpatični. Mislim, nepristojno ovo ponašanje. Ali, pa vi mi postavite pitanje. Pomenite gosta, mislim. Pa vi mi postavite pitanje. Volim da kažem jednu rečenicu. Ali ja ću da sada čutim, pa nekom pričaš tako. Evo, reći više. Nemojte, evo, gospodin Krstić, dajte, ali samo kažem. Dobro, ali nema ali. Kad kažete, evo, recite, onda nema ali. Evo, reci, gospodin Krstić. Vi kršite ustav i zakon. Policija vas nije sankcionisala onako kako bi radile njihove kolege. Znači, vi tvrdite da je policija nesposobna. Čekajte, pobogu, čekajte. Neću još ništa govoriti. A vi tvrdite da je policija nesposobna. Čekajte, ne, stvarno, čekajte. Pa ja nisam navikao na ovu vrstu matetmana. Znam, dobro, ajde. Da sam znao da će sad da se ovde neko izdire i da mi ovako ne dozvoljava da govorim, možda ne bi mi palo na pamet da dođem. Ja uopšte nemam potrebe da sa ovakvim ljudima razgovaram. Dakle, slobodno, pričajte što god hoćete. Nema nikakva problema. Kažete. Neću više da govorim na vaše pitanje. Što? Pa eto zato što neću. Stvarno nećete? Slobodno pričajte. Pa zaista neću. U ovakvom dialogu, gde sve vreme mi on nešto tu nadglasava me, nemam potrebe uopšte.